Dobro večer, poštovani gledalci. Gledajte emisiju Komentar. Moje ime je Tina Milanović. večeras ćemo govoriti malo o državnoj upravi i lokalnoj samoupravi. Pravi sagovornik na tu temu je moj večerašnji gost, gospodin Ivan Bošnjak, državni sekretar Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Dobro večer, dobro došli. Dugo se nismo videli. E, dobro večer, bolje osnašli. Drago mi je što smo eto ponovo ovaj, licem lice i da malo o, podelimo sve ovo što se desilo umeđu vremenu i šta planiramo. A desilo ugući. se dosta toga. Poslednji put smo pa se videli kad ste bili iz zrenjanina u onom periodu, je li tako, od 2012. od 2014. ako se ne vrame. E, Upravo, posle tako. toga ste vi otišli na funkciju državnog sekretara i promenili ste tri ministra do sada. To ste vi baš i pre emisije rekli i kako je sada... Ove, kako je sada stanje? Pa, taj prethodni period, znači ovih pet godina aktivnog bavljanja politikom, obeležilo je zaista moje prvo, lična jedna izgradnja, a i profesionalna, i na drugoj strani veliki broj izazova koje smo, eto, uspešno savladali. E, ja sam od 2014. od 1. jula u ovom ministarstvu, ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu, od kada je formirana prva Vučićeva vlada. Posle toga sam dobio priliku da zajedno sa Anom Brnabić, sadašnjom premijerkom, e, radim opet kod premijera Uh, Vučić je u to vreme kao državni sekretar od 2016. godine, a sada evo ovoga leta uh, u novoj vladi kod ministra Branka Ružića uh, dobio se malo drugačije zaduženja, ali i uh, uh, malo drugačiji pogled na uh, celu reformu. Veliki je posao iza nas uh -huh. i mislim da ćemo večeras imati dosta toga u vašim gledacima da ispraćamo. Da, ima tu dosta da tema, ali moram pre toga da primetim, ali lako je gradonačelniku jednom da ode u ministarstvo, ali tako državnu upravu, zato što prosto je u temi državne uprave i lokalne samouprave. Pokazali su da duše gradonačeljici e, u Srbiji da su prihvatili druge zadatke. Mislim da je dosta dobro da ljudi prođu taj osnovni nivo vlasti koji je najbliži građanima kada se dokažu na lokalu onda im nije teško posle toga da poput ministra Gašića uh -huh, uh -huh, vode ministarstvo uh -huh. odbrane, poput uh -huh. uh, Braneta Nedimovića uh, vode uspešno podoprivredu Pod privredu, da. i mnogi drugi niz primjera postoji kolege državnih sekretari i drugih. Ali vi ste završili fakultet veterinarske medicine i sad yes. to meni nikako nije bilo jasno kako ste vi tako, tako uspešno uspeli ovde da se, ovde, ne kažem, infiltrirate u ministarstvo? Pa, stvar je i ličnih afiniteta i nekih drugih osobina koje sam, eto, uspeo na neki način da, da, ovaj, izgradim. Na jednoj strani je to što veterinari dobro prođu na izborima uvek i i, i sada u Srbiji imate nekoliko lokalnih, sam upravo, rekao bih, šest ili sedam koje vode veterinari. Blizu su, razumiju narod, imaju osjećaj i da šta je potreba negde e, svojih e, klijenata, na drugoj strani, e, prinuđeni su se bave i ekonomijom, da poznaju malo i računare i sve ovo e, drugo što je potrebno i e, mislim da sam kao veterinar i dalje Govorim za sebe da sam se na privrednom radu administracije. Okay. Evo da počnemo priču o samom ministarstvu. Ministarka bivša, gospođe Brnabivić, sadašnja premijerka, je ostavila ministarstvo ovako u dobrom stanju, što nije bio slučaj prethodnih godina, pred 2012. Znamo u kakvim su stanjima ostajala ministarstvo i ona je započela značajne projekte. I evo dokle se stiglo sa tom njenom idejom i sa tom jednom misijom. Nismo, smo u stvari realizovali jednu e, ozbiljnu viziju reforme javne mm -hmm. uprave koja je započeta mm -hmm. 2013. Mm -hmm. godine. Zato smo e, u ovom pripremnom procesu e, pri e, približavanju Srbije ka uniji dobili i određene sredstva i određene e, mogućnosti, ali i morali da napravimo jedan jasan plan. E, sve je počeo od 2014. E, kada je premijer bio Aleksandar Vučić i kada je Kori Udovički kao podpredsednik vlade dobila određene zadatke za, za bavljanje ovim javnim politikama. E, mi smo se e, kao okosnica tima tada u to vreme negde e, e, okupili, a Ana Brnebić je zaista donela jednu ozbiljnu i novu e, dinamiku. E, došla je do isporuke, upravo tako, isporuke e, velike količine i rezultata i na jednoj strani i na druge strani e, zaista smo se negde i kao ministarstvo, ali rekao bih i kao celo društvo krenuli eh, ka jednoj ozbiljnoj reformi, ka jednoj modernizaciji. Eh, Oslanjene na informacijne tehnologije, unapređenje znanja i kompetencija kako službenika to, u javnoj postavio, upravi, da. Da, eh, tako i nas samih koji eh, smo u ovom trenutku dobili ulogu da vodimo eh, taj proces i eh, rekao bih eh, veoma pažljivo skljušikivanje potreba građana. Eh, trudili smo se i i postavili taku takve takve smernice da a, građani zaista a, nemaju više a, tu ulogu da budu kuriri javne službe. Da prosto su robovi. Bili. Tako je da Smo. da obilaze, da po sto puta vade mm. istu potvrdu da kucaju po šalterima, da se saginju, da mole tamo mm -hmm. one takozvane mm -hmm. mice ubice a, da im isporuče i neki papir i neku potvrdu. Sada se uz upotrebu tehnologija povezivanja naravno velikih baza podataka, trudimo i naravno donošenje zakona o opštem upravnom postupku i drugih reformskih zakona da ova država bude zaista pravi servis građana. O tome svemu ćemo govoriti u toku emisije malo više, ali ono što je jako dobro je da ste vi imali absolutnu podučku sadašnjih predsjednika, sadašnjih premijera Aleksandra Vučića za sve što ste radili. Ako on je stalno bio upućen u, u sve. Čak rekao bih da je tu i negde igra na presudna uloga s obzirom da je veliki prostor dat uh -huh. ovom ministarstvu i e, zaista naše prožimanje i kroz druge sektore i kroz druga ministarstva i naravno e, odnos sa nižim nivoima vlasti sa lokalnim samupravama sa autonomom pokrenom i sa e, naravno svim drugim institucijama sistema pa i nezavisnim institucijama e, dao je svoje rezultate e, rekao bih da su reformski potezi koje Srbija za Vučićevog vremena prošla, veoma ozbiljni, pa čak možda i najznačajniji u 21. veku u ovom delu mm. sveta. Dok su se druge zemlje našeg regiona suočavale sa mnogobrojnim problemima i izazovima, pa i političkim nestabilnostima, u Srbiji se popularnost i srpske napadne I stranke... I najstabilnija u regionu. I, naravno, i, i Aleksandar Vučić je samo rasla, a za mene, lično, je značajan bio i rezultat 2016. lokalnih izbora, i pokrenjskih izbora, da smo upravo uh, kroz to objedinjavanje odgovornosti na svatari nivou vlasti dobili maksimalnu podršku. Uh, srpska napravna stranka iz koja ja dolazim uh, vodi više od 90 lokalnih samuprava širom Srbije, ima i uživa veliku podršku i na teritoriji autonome pokrene Kosova i Metohije. da kažem, Etohija. vi ste rođeni u Zrenjaninu, prosto da, ste na ovom terenu. I, i, i autonome pokrene da. Vojvodina e, i tekako, naravno imamo e, koalicije i u opštinama u kojima ih nije ranije bilo, kao što je, na primer, Kanježa, kao što su uh -huh. opštine sa većinskim e, stanovništvom nacionalnih manjina, jedan Bački Petrovac, na primer, kovačica takođe i to upravo govori da su svi građani znači bez obzira na svoje etničko poreklo prepoznali tu vrstu napora i energije i zalaganja za... To je negdje cilj Srpske napredne stranke bio, to je jedinstvo, tako. zapravo da svi budu složeni u jednom jedinom cilju, da se ne delimo sada kad je potrebno zemlju prosto dovesti u red. Da, i vide se, ti se rezultati zaista na svim poljima mogu uh, već danas prepoznati. Mm. Imamo i dalje uh, puno problema na određenim mestima i možda ekonomija mm. u Srbiji nije na dovoljnom nivou, ljudi ne žive dovoljno uh -huh. dobro, ali u mnogim segmentima smo mnogo daleko odmakli od te 2012. godine, kada su ove reforme započete i zbog toga osjećam zaista da sam u, u dobrom timu. Evo, kad se pomenuli 2012. kako je javna uprava izgledala tada, a kako je sada, da pošto pa, napravimo jedan... Podsjetiću građane da, pored onoga što smo već pomenuli, da je moralo da se obilaze šalteri, da se po stotinu puta traži, ponavlja neki... Sada je tu zakon o upravnom postupku, je li tako, koji omogućava sve? Upravo to. To je samo jedan segment koji je prepoznao, odnosno postao nova cirkulacija informacija kroz državu. Zakon o upravnom postupku je ograničio čak i vreme za koje administracija može da vam odgovori, izjednačio elektronsku komunikaciju sa fizičkom komunikacijom, odnosno komunikacijom pomoću papira i dao čitav niz novih reformskih poteza. Mi smo na drugoj strani kao ministarstvo pokušali da približimo i građanima, a naročito profesionalcima koji upravo sada rade, u toku su obuki. Mm -hmm. o, o primjeni zakona o opštem upornom postupku. A puna primjena je počela 1. juna, Jeste, 1. juna ove godine, mm -hmm. a, a delimična primjena je krenula od 1. juna 2016. godine. I za to vreme su a, veliki broj institucija a, moralo da promeni i svoj način ponašanja, ostalo je još preko 120 posebnih postupaka koje smo mm -hmm. do sada identifikovali, koji moraju takođe da se a, unaprede i a, a, u saglaste sa zakonom i to je posao koji nas negde čeka u narodnom periodu. Znači, to je sve sad uprošćeno, da kažemo šta je cilj ovog zakona. Znači, sad ja dođem po neke papire i ne moram da idem više, no, ne znam, na, na, u 55 kancelarija, jedna i druga, da ću lopticu s jedne i druge, još sve dobijem na isto mesto, je li tako? Čak je još jednostavnije od toga, nećete morati možda ni da prikupljate papira, Biće najprirodnije da sednete ili za svoj računar od kuće, pada da popunite elektronski zahtev aha možda, znači, čak jeziku, možda čak i na jeziku možda čak i na jeziku maternje, manjinskom jeziku pa da onda posle toga administracija sa tog jednog upravnog mesta koja je za vas ili uh, vaš pametni mobilni telefon uh -huh. ili uh, naravno uh, tastatura vašeg računara ili na kraju uh -huh. krajeva uh, vaša zgrada opština gde ćete uh -huh. otići popuniti svoj zahtev i uh, dobiti u najhraćem mogućem optimalnom roku na sve što ste tražili, zahtevali da država izda za vas neko rešenje. Prikupljanje svih drugih informacija će se obavljati sa one strane, odnosno velike baze podataka koje imaju državni organi i raspolažu razminjivaći između sebe i smatramo da će najučiglednije biti da će se on izvodi iz matičnih knjiga. E, voditi zaista samo jednom u životu. A ne svakih šest meseci. Ne I nema naravno. ono znam nekoga pa mi završi neko tamo, znači, nego svi će podjednako dobiti to. Upravo tako, time će to. se smanjiti i e, korupcija, a e, najočigledniji su rezultati bili upravo u izdavanju građanskih mm -hmm. dozova, gde je e, taj vremenski period koji je bio preko 200 dana u proseku, izopšten sveden na ovih normalnih 21 dan, a u nekim sjajno. sredinama i mnogo brže, kao što je, na primjer, Stara Pazova, se do građanske dozove može doći. Stara Pazova je inače dobar primjer, to je i premijerka Brnobić je rekla ovako, kad je ja reč o lakome samopravi, ali tome ćemo kasnije. Samo da vas pitam još o zakonu o inspekcijskom nadzoru. Dok se tu stiglo i šta se to... Tu... Drugi segment, odnosno pravo lice države, je inspekcijski nadzor. Uh -huh. nadzor koji se sprovodi tog kao kako kod e, privrednih subjekata uh -huh. koji su registrovani, po prvi put ovim e, zakonom omogućeno da se uđe i u neregistrovane objekte. Odnosno, svi tog zakona je naravno borba protiv crne ekonomije, sive ekonomije, povećanje e, zahvata e, u porez, u naplati poreza od svih onih e, privrednika, delatnika koji za to vreme deluju na jednoj strani. Drugi zahtjev je bio e, da se rad inspekcije učiniti transparentnim, da se naravno unapredi i kapaciteti i znanja samih inspektora, da im se omogući i sada je to u toku i elektronska komunikacija, odnosno kroz naš portal će biti razvijen sistem e-inspektor, gde će se upravo informacije inspekcija i rezultati inspekcija razvinjivati između sebe, pa kada jedna inspekcija je? dođe u nekakav privredni subjekat, Uh, izvrši svoj inspekcijski nadzor, objavljujući svoje, uh, naravno, zapisnike jasno i transparentno. Uh, sam privrednik neće trpeti pritisak jer se dešavao da pojedini budu uh, proveravani uh, i po pet puta u toku jednog meseca, dok će se sada uh, iznositi jasan plan, uh, iznositi ko je, a da recimo njegov konkurent ne bude za to vreme uh, uopšte kontrolisan, uh, neko ko je opet poznavao nekoga, ovaj put će to biti onemogućeno, znači biće će jasno dostavljeno na uvid javnosti, pogotovo za interesnim periodnicima, ko je, kada i u kom trenutku dolazi kod vas, zašto dolazi, koliko će tu da se zadrži i eventualno šta će naći, odnosno kakvi su rezultate tog inspekcijskog nadzora. Takođe, ukoliko jedna inspekcija dođe, na primjer inspekcija zaštine životne sredine, i utvrdi da ne postoje neusaglašenosti po pitanju propisa koje oni kontrolišu, ali postoji recimo kršenje propisa iz ozbiljasti bezbednosti hrane, imaće dužnost da obavesti veterinarsku inspekciju i možda treći segment, a to je najčešće na čemu mi negde i težimo, da bude i zajednička inspekcijska kontrola, odnosno da inspektori iz različitih sektora zajednički vrše nadzor u jednom ograničeno vremenskom periodu koji neće ometati privrednike u njihom radu, naravno, inspekcija je u prethodnom periodu vrlo smo dobili pozitivne rezultate već su se same inspekcije od sebe krenule da se reformišu, naša upravna inspekcija služi kao savetodavni organ i nadzor u primjenju ovog zakona, potrudili smo se da ga približimo takođe svim nivojima vlasti i lokalnom i pokrenskom i republičkom inspektorima i nadamo se da će to pratiti i dalje Uh, unapređenje uh, znanja, kompetencija i opremljenosti samih inspektora. Uh, cilj, i negde to i uh, premijerka rekla, je da angažemo dovoljan broj ljudi, pošto su se takođe pre 2012. godine reforme uh, bavile sečenjem onog što je najdalje, a to su ljudi koji su trebali da proveravaju. I Ni zakoni nisu implementirani kako treba, prepisivani su i onda smo videli šta je produkt toga i loša decentralizacija urađena i u tome ćemo posebno, pričati. Da, da. Ali htela sam da spitam, ovo uprošćavanje procedure kod dobijanja dokumenta je svakako značajno za investitore, a to je nešto što je jako bitno, jer neće niko sad to nešto da čeka puno, ljudi nemaju prosto strpljenja i onda se ostaje jedan dobar utisak ovaj, kod pa, ljudi koji dolaze sa strane, Srbija koji bi ne investiraju u Srbiju. Srbija je negde u, u ovih pet godina upravo pokazala da može da bude dobro mesto za investicije. Lokalne samuprave u Srbiji su pokazale da mogu da budu dobri partneri kako strani investitorima koji dolaze. Imamo čitav niz primjera kroz celu Srbiju, negde od rekao bih Niša, koji je u poslednjih tri godine dobio nekako najveći E, e, bum industrijski do naravno tradicionalnih sredina kakav je e, ovo područje Srema u kome se Sremsko podunavlje e, gde su e, kako lokalni investitori, odnosno lokalni poslodavci krenuli da šire svoje pogone, e, tako su dolazili i novi e, pogoni. Poslednji primer e, koji je sigurno vašim građanima takođe blizak, odnosno e, našim gledalcima danas je i dolazak švedske Ikea kao jedna a, kruna uređenosti i ove države i ove sistema i perspektive koje mi kao država imamo i možda je reakcija čak i naših privrednika iz oblasti drvne industrije a, najbolji primer za to vlastnik naravno Jele Jagodina već nekoliko puta citiran rekao je da će se srpski drvoprivređači sad potrojiti da bude još bolje i da što pre i oni se pojave sa svojim proizvodom u IKEA. I vaše ministarstvo ima jednu sjajnu ideju je to da se osnuju privredni saveti u lokalnim samoupravama. Je sad, šta bi radili tačati privredni saveti i kako bi to izgledalo u praksi? A privredni savet u velikom broju u lokalnim već sada postoje mm -hmm. zajedno sa socioekonomskim savetima koji su negde... To je pri kancelariji tako za lokalni ekonomski razvoj. Lokalni ekonomski razvoj, <gled> ali e, privredni savet bi trebalo da bude mesto na kom će se razvijeti dialog upravo između privrednika i e, e, lokalnih vlasti, na jednoj strani, mm. a poželjno je, mi smo tako barem uzrenjeneno mm. e, radili svoje vremeno, e, da budu prisutni i e, drugi e, druge interesne grupe, ne sektor i naročito e, sektor obrazovanja. Čisto procentna koordinacija. Tako je, odnosno da se e, ljudi školuju odnosno mlade ljudi, da se školuju ili prekvalifikuju za poznate poslodavce, odnosno sada je i Ministarstvo prosvete i nauke upravo krenulo u tom smeru, tom dualnog obrazovanja, da se e, osnovno znanje o privriđivanju i o e, zarađivanju e, stiže, stiče već za vreme srednjoškolskog obrazovanja, a naravno što je to poželjno e, za vreme studija. Tu su e, brojni investitori, odnosno brojni poslodavci, izlazili sa svojim ponudima, za ponudama za studente za letnju praksu, a mnogi lokalne samoprave zajednički sa njima finansiraju tu letnju praksu, tako da mlade ljudi, osim znanja koje stiču, dobiju i malo džeparca za vreme rešavanja tih problema koje rade u, u privrednim subjektima. Evo najavili ste racionalizaciju državne uprave, ali i lokalne e, samouprave i evo ja bih da, da kažemo nešto o tome, to je i primjerka ovaj, najavila takođe dok se ovaj, sa tim poslom e, stiglo. Pa to je takođe posao... I nacrt posao, plata. Da bome, da, nacrt da, zakon o platama. E, to je takođe posao koji na kojem sam eto, radio i prethodne tri godine do duše za lokalne samouprave. Mi se negde nalazimo u, u trećoj godini koju smo od 2014. negde ispred sebe stavili, trećoj godini ograničenja broja zaposlenih. Prvo i to da kažemo da smo za ovaj period se sveli ispod evropskog proseka u broju zaposlenih u javnom sektoru, tamo je negde 8,5%. Uh, na hiljadu stanovnika uh, broj zaposlenih sam, u javnom sektoru, a kod nas je 6,5, znači ispod Čim toga. Čim mi se prokuplje bilo, je li tako, u najgorem stanju? Neki 52% je odlazilo samo na, na plate. Na plate da... Da pa ne samo prokuplje, imamo i, i nekih drugih primjera koje ja sada ne bih uh, posebno isticao, ali uh, takođe druga stvar je bila da uh, taj broj zaposlenih u javnom sektoru nima odgovarajuću kvalifikacijnu strukturu. Mi smo imali, i sada smo negde sveli broj na, na one koji smo rekli da će biti optimalan, a to je e, za ovoj period, prethode tri godine, e, iz javnog sektora otešlo preko 26.500 ljudi. Ovo je poslednja godina, e, kako je to u onom sporazumu sa MNF-om e, regulisano, u kome će se vršiti racionalizacija. Nakon toga, kroz donošenje odgovarajućih e, zakonskih propisa, nadamo se da će i ona famozna zabrana zapošljavanja dobiti, u stvari, svoj sasvim jedan drugi oblik, da će se ljudi koji uh, budu dobijali posao u javnom sektoru, uh, birati po svojim kvalifikacijama stručnosti, a ne kao što smo to nasledili iz prethodnog perioda, po mnogim drugim uh, kriterijama. U nepotizmu koji su, i, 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 i političkim zapošljavanjima. političkim zapošljavanjima, da. a da uh, će zaista oni najbolji, naravno, pronalaziti sebi mesto i na tržištu uh, rada, bilo u privatnom, bilo U, u javnom sektoru i omogućuje se jedna vrsta e, pravog i realnog e, zapošljavanja i e, nakon toga i nagrađivanja, odnosno e, adekvatnih plata. A nacad zakona na platama zaposlenih na lokalnom nivou, e, kako će to izgledati? Je li to ono jednake koeficijenti, je li tako? Sve u, upravo prosto... to. E, znači, jednaka plata za jednak rad, mm -hmm. u zavisnosti naravno od sredine u kojoj se nalazite. Tu će vam on biti one e, osnovice. I predsjednik općine tu ima autonomiju u smislu podizanja plata ukoliko neko zasluži više, na naprimer. Upravo to. Da. E, mi smo sada krenuli i u javnu raspravu i u uh -huh. e, naš je, naravno, nacet zakona predstavljeni u socijo-ekonomskom savjetu baš e, juče. E, taj e, moment nacrti je dobio pozitivnu ocenu, odnosno i sindikati i poslodavci su rekli da je ovaj zakon dobar koji se e, tiče uređenja sistema plata na subnacionalnom nivou, a očekujemo da sada kada bude predstavljeni zakon o zaposlenim u javnim Javno službama, služba to sam da vas pitam, da. tako je, istovremeno dođe i do nastavka dialoga, najavljen je, nažalost, štrajk prosvetara za naredni, za 1. septembar, za naredni početak školske godine, premijerka je danas imala sastanke sa prosvetarima, dialog i dalje traje. Nadamo se da će se završiti na najbolji mogući način, odnosno da će sve ono što bude se tražilo moći da se izađe u najvećoj mogućoj meri, ali da nijedan drugi segment ne trpi zbog prevelike platoposte. A koliko će sve to utisati na budžet? Koliko će budžetu da bude u problemu? Pa mislim da neće, da upravo je ova reforma u prethodne tri godine išla ka tome da budžet bude po prvi put naravno u pozitivnom saldu odnosno da imamo budžetski suficit suficit odnosno da je ona razlika između predviđenog novca za potrošnju i novca koji ćemo skupiti kao država ove godine najmanja i upravo to pokazuje da je i borba protiv sive ekonomije i naravno aktivno zapošljavanje i podrška koju država daje podsticiju i to od 3.000 u razvijenim sredinama kakav je Novi Sad bio do 6 e, do 9.000 evra po radnom mestu su dobijali investitori koji su zapošljavali naravno više od stotinu ljudi. E, najbolji primjer za to je upravo grad Novi Sad koji već sada kuburi Kuvog, sa da. zaposlenima, da. odnosno manjkom. Ali zato prezaduženost nula, za razliku od prethodnih godina. Jedno da, sjajno ali, vođenje, gradonačnik. E, e, kuburi, kuburi po prvi put sa e, e, mogućnošću da nađe ljude na tržištu, Aha. odnosno iz drugih opština. E, već sada imamo veliki broj autobusa koji svako jutro dolaze u Novi Sad i dovoze ljude da rade e, kod e, poslodavca. Evo, da predsjednik Vučić je najavio i povećanje uh, plati penzija, a sve to ne bi bilo moguće da nisu bile one volne ekonomske mere koje su bile prosto neophodne i sad građane ne više zanima ove kada će to biti, da li vi prosto imate neke ove, informacije u tom smislu i koliko je ja to realno već, da se desi uskoro? Mi moramo i to da se podsjetimo da je povećanja uh, plata i penzija u prethodnih uh, godinu i po dana već uh, dolazilo nekoliko puta za različite naravno uh, delove javnih službi sektora i bezbednostni i zdravstvenog, pa i povećanja u onoj meri u kojoj je bilo moguće penzija. Ovo ovaj će se trend nastaviti s obzirom na dobre rezultate u budžetu i možda posledice koje će sigurno ostaviti ova ovogodišnja suša, možda neće biti u dovoljnoj meri to povećanje, ali s obzirom da je ovo, ponavljam se, veoma ozbiljna država i država koja je je zaista opredeljena da svojim građanima izađe u susret očekujte to povećanje. A mnogi nisu verovali u to povećanje, a najviše su to, najbolje su razumeli to penzioneri od kojih se očekivalo da će otprilike najviše da, da budu pogođeni. A, penzioneri su podali najveći teret ovih reformi, ali su uh, veoma pozitivno i afirmativno delovali i uh, na svoje potomke, odnosno na mlađe generacije. Naravno, uh, mi moramo i dalje da se bavimo uh, aktivnim povratkom naših mladih ljudi koji odlaze u inostranstvo na školovanje, da dođu to do svoje... To je sve tekovina vladavine Demokratske stranke, znamo koliko da, ljudi je otešlo za da, njihovo da, vreme, da, da, a onda svoje... kažu kako Srpska napredna stranka zapravo šalje ove ljude van, pa, zamena teza sa njima. Pre bih rekao da je to jedan civilizacijski trend, da ljudi, u osnovnom gledu smo tome svedoci, i, i u prethodnih godini dok je trajala ova migratska kriza, prethodne mm -hmm. dve godine, da ljudi... Iz koje se Srbija savršeno je, kažem, izvukla, da i kažem. I pokazala, da, i pokazala. ali da je, da je civilizacijski trend da e, uh, se ljudi kreću tamo gde očekuju da im bude bolje. I svako ko može da nađe uh, posao, sigurno da uh, se kreće i širom. Ne, to nije lošo u Srbiji, da su so potrebno Europa. znanje i onda rade tamo. To, Naravno, to i na drugoj strani E, mislim da bez tog novca koji dolazi iz dijaspore ne bi smo mogli da preživimo one e, teške godine pod e, žutim preduzećem. A e, za, za naredni period, naravno uz e, unapređenje populacijne politike, očekujemo da e, naša zemlja, pored drugih pozitivnih trendova, konačno e, dobije i pozitivan trend u, u broju e, novih građana, odnosno e, najmlađih naših sugrađana, očekujte da će mere koje će vlada donositi u narednom periodu sigurno se aktivno odnositi na, na brigu o porodici, na zaštitu naravno majki sa decom i da će to biti jedan od glavnih zahtjeva. Žena zahtav. i žena pre svega. Žena naravno, najavljen je zakon o rodnoj neuropravnosti, mm -hmm. on se već sada nalazi, naše ministarstvo se takođe aktivno bavi ljudskim i manjinskim pravima, uključeni smo u brojne radne grupe. Da, pratim vaš aktivnost, baš sam to htjela da vam kažem. Ove, ovaj, često bilo ziti, naravno, lokalne samuprave, uvek ste nekako na terenu, baš ste ove, ovaj, vredni. Evo, i, to da, ove, ovaj, da vam kažem. I sad mi... To mi je od one veterine. Verovatno. <laughs> sad mi razite u, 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 u kakvom stanju su, koja je najteže ovako trenutno, gde je najteže stanje, a gde je najbolje. Evo, kažem, u, Naprav, ne bih će pohvalila Staru Pazovu kao, kažem, primjer dobre prakse kako se ovde radi i pre svega jako je bitna ta infrastruktura, jer ako to ne rešite, prosto investitori neće ni dolaziti. To je kad govorimo o investitorima, ali kad govorimo generalno u kakvom su stanju lokalne samouprave, koja je po vama trenutno primjer ovako, pored Pazove, još Pa rekao sam i sam da je ovo da. Sremsko podunavlje ovaj, specifično uh, upravo po uh, svojeg geografskog položaja između dva velika centra, ali i po vrednim i preduzimljivim ljudima i tu uh, nema, nema zbora naravno i ovo ukrštanje autoputeva koja se ovde nalazi, a i rekao bih neki pozitivna tradicija koju i na ovoj staro pazovi imaju još iz 80. godina. Ljudi budu nekako godina. uvijek nervozni kad se rade ovi kružni tokovi, pa ne znam, ne mogu da priđe, ne mogu da dođe, onda kad se sve završi, onda sve odliče. Onda svi budu da, zadovi, da je, dobro, mi smo, to banatu, mi smo to u Banatu imali malo ove, ali ranije. Ali ste malo stalo ženi ovde, ali, ne, nervirate se. Pa zbog se. vode, ove, e, imamo dosta arsena u vodi, pa sporava. Mada si. ćemo i to prevazići, i to vrlo brzo ovih dana se očekuje otvaranje fabrike vode u Zrenjenu, koji ćemo mm -hmm. rešiti decenijski problem. Dobro da je da i dani piva, je li tako? I to, tako pa da, da... Ne, samo još nismo ovaj, pivara da na proradi. Ele, dobrih primjera među blokom se upravo zaista mm -hmm. postoji. Odgovorno, naravno, rukovodstvo, ljudi koji osjećaju potrebu izlaze u susreću u narodu i, reko bi, čvrsta politička volja da se reforme sprovedu do kraja, a da se vodi računa kako o ekonomskoj razvoju, tako i o ovoj društvenoj nadgradnji. Počeo od, naravno, lokalnih medija, kulture, mogućnosti saradnje sa, sa civilnim sektorom, podrška kulturno-umetničkim društvima, sportu i svemu osnovu. Nažalost, najlošija lokalna samuprava je upravo ona koja je ovih dana u fokusu, Smederevska palanka, mm -hmm. gde oni E, rekao bih, još uvek aktivni ostaci demokrate stranke Tamo su bili problemi, ne bi manipulišu, sa, manipulišu sa ovim štrajkačima, bivši predsednik opštine vrlo aktivno uključen u, u ovoj štrajk i rekao bih da motiv nije samo ekonomski, ljudima zaista teško i zaista je vlada učinila dosta toga da se prevaziđu određeni problemi. Međutim, postoje i drugi trendovi koji se sada mogu čuti, a to je da se ovaj protest radnika u Smederevskom palnici pretvara u političko delovanje. Da kažete, uče su joj predsjednik opštine, narovatno koliko su oni vezani ovaj, za svoje funkcije, za prosto njihovo privatno vlasništvo, je jako teško da odu, da shvate da prosto se vremena menjaju. Da, i došli su do određenih resursa, rekao bih, u prethodnom periodu koji su im sada oduzeti imali su mogućnost da videli smo i to opet po određenim presudama kod određenih lidera strana kao koji su bili objavljeni narodu da se skupi prilično ovaj veliki novac na na pojedinim računima ili stanovi na pašnjacima izgrade da se podižu i to je pokazalo da kada se ljudima jasno stavi do znanja da se sa tom praksom prekida, da se zato i gubi vlast. Ne, da, mi nismo znali zapravo gde odlazi novac, mi još uvek ne znamo kad je reči o Vojvodini, ove sa onim novcem gospodina Pajtića, šta se dešava, ali sada to više neće biti tako moguće uopšte lokalni samoprav, da sad ne znamo dobije se neki novac za određeni projekat, da mi ne znamo da li je to utrošeno uopšte za to i gde je otišao novac i da na kraju da, sve to građani plaćaju. Ili da na kraju građani plaćaju, odnosno niti da imaju uh, Jer bilo je takvih projekata. Pre pa veliki, veliki broj primjera je širom, širom Srbije. Sada, na drugoj strani, je Srbija u stvari i na lokalnom nivou jedno veliko gradilište. Zidaju se, naravno, objekte infrastrukture, obnavljaju se bolnice, obnavljaju se škole kroz Kancelariju za javno uvaganje, lokalne samoprave su sve aktivnije i u procesu javnosti i integracije. I svi oni bagaljerade, da odmah kažemo, nisu samo tu, ne znam... Da, da, ne pišu se Utreć. samo oni sati, kako smo ito imali priliku da vidimo kako se to nekada za vreme žutog da, preduzeća da, da, da. takođe radila. Tu je ideja decentralizacije koja je u stvari zamišljena jako dobro tada, te neke 2009. postavljaju se neki nacrti i akcijni planovi koji ni jedan od toga, ništa od toga nije sprovedeno kako treba, niti je primenjeno kako treba i onda smo došli tako do 2012 godine u situaciju da to mora sve ponovo da se... Ovaj, Prenošene ostomeni. su uh, nadležnosti bez dovoljno znanja i volje informisanosti u lokalnoj samopravi, dobila da se odgovornost za određene poslove gde na lokalu niti ste e, znali ni šta ćete sa tim da radite, niti e, kako da se... Čak je postoji nacionalni savjet za decentralizaciju. Za decentralizaciju, i pa i kancelarija nacionalnog da. savjeta za decentralizaciju e, koja je odavde isto i vođena negde iz, iz Vojvodine. Decentralizacija je generalno e, jedan pozitivan trend, a to je da se problemi koji nastaju na određenom nivou vlasti, odnosno ono koje je najbliži ljudima u opštini, na tom nivou i rešavaju. I najbolje ćete vi u Staroj Pazovi ili Inđiji eh, znati ko će za vas biti najbolji i direktor doma zdravlja i eh, direktor škole i ko je eh, negde eh, dobar da bude i eh, upravnik eh, pošte i na kraju krajeva mm -hmm. eh, najodgovorni lice u policiji u jednoj sredini. Eh, taj proces je prekinut, posle toga je došlo do, naravno, poremeća i u finansiranju lokalne samuprave, veliki deo novca koji je odlazio ka lokalu kroz onaj e, porez na plate nije trošen na odgovarajući način, odnosno došlo se do jedne pojave e, maksimalnog neracionalnog zapošljavanja, e, praktično se održavanje na vlasti kupovalo time što su se stranački aktivisti zapošljavali na fiktivne radna mesta, bilo da su to bilo javno komunalno preduzeće, bilo da je to bila uh, opštinska uprava ili neke druge ustanove. Koji ne dolazi ustanove. na posao većina, da. A m, došlo je do jednog uh, preokreta od 2012. Mm -hmm. godine, odnosno rekao bih 2013. godine. Uh, ja sam u to vreme bio aktivan i u uh, stalnoj konferenciji gradova i opština sa kojima i sada uh, vrlo dobro sarađujemo. Uh, zaista su opštine uh, bile preopterećene e, i tim brojem zaposlenih i e, naravno e, neadekvatnom e, upravljanjem novcem. E, Novac se nije daja, davao onima koji su e, bili najbolji, već je e, delio se po pa, partijskom i političkom principu, gde je prednjačio tadašnji G17 i, i e, Ujedinjeni regioni Srbije. E, posle 2014. godine... Da, Učene sredstva koje su dobijene i Znači i trošena da na, raznorazne načine. U svakom slučaju, lokalne samuprave su sprovele racionalizaciju, svele su se na optimalni broj zaposlenih. ostao nam je manji deo, jedna trećina od 145 jedinica lokalne samuprave širom Srbije koje moraju i dalje da, da otpuštaju svoje viškove. To je takođe iskoristeno da se malo preispitaju, da se drugačije i bolje organizuju problemi koji su nasledđeni poput Kragujevca, Smedarevske palanke i drugih prezaduženih sredina jednog Leskovca je uz podršku vlade Aleksandra Vučića mogla se prevazići, date novac, ti skupi krediti su vraćeni i sada su opštini i gradovi dovedeni u jedno realno racionalno stanje. Mi očekujemo da će ovaj broj zaposlenih privući naravno mogu otvoriti u stvari mogućnost da se uh, uposle i mladi ljudi, da oni koji imaju kapacitete da upravljaju i znanje da upravljaju evropskim projektima, znaju strane jezike, uh, savladali su uh, to na svojim, tokom svojih studija, da se aktivno uključe i kroz uh, IPA fondove uh, privuku i taj deo noca koji nam i dalje stoji na raspolaganju. A koliko je moguće sada preneti nadležnosti i izvore finansiranja na, znači, opštine i gradove? da sad to više ne bude ono da država bude toliko u tom smislu opterećana. O tome će se o tome će se um, kroz naredni period baviti sigurno radna grupa koja je uh, radila na nivou Ministarstva financije vezano za uh, zakon o finansiranju. Mogli smo upravo prvi zakon u kojem smo mi učestvovali uh, za vreme mandata Ane Brnević kao ministra za državnu upravu je bio upravo uh, izmena odnosno um, uh, pojašnjenje dela procenta koji ostaje u lokalnim samopravama od plata zaposlenih. Naravno da je porezka politika pre svega veoma važna, upis javne svojine i upis privatne svojine, paralelno sa tim ozakonjenje objekata koje je takođe značajan izvor finansiranja. Nije normalno i nije prirodno da jedna baka u jednom selu plaća veliki porez zato što je kuća izgrađena pre 70 ili 100 godina, a da pored toga neki novopečeni biznismen ima neregistrovanu, nelegalizovanu kuću od više stotina kvadrata, a da ne plaća nikakav ili minimalan porez. Lokalne samuprave su i dalje sprovode upis naravno javne svojine, paralelno sa tim ozakonjenje objekata i dalje traje i to je pokazalo se kao najbolji način i najbolji izvor finansiranja za lokalne samuprave, aktivno prikupljanje poreza, ne njegovom mm. povećanjem, već povećanjem zahvata, odnosno broja porezkih obizna. A u slučaju da se prebaci, ja kažem, finansiranje na lokale samuprave, država će svakako imati uvid u vidu tog gde se trošila. Neće sada biti ono, e sad vi, ne znam, trošite taj novac i sad ne znamo opet gde je, nego će to sve biti kontrolisano. Pa naravno, sve vreme rade, sve se radi i nadzor i drugačije uh -huh. finansiranje uh -huh. sada i onih, i organizacija na kraju krajeva lokalnih samouprava. U prethodnih negde šest meseci, sedam meseci ugašene su one fantomske direkcije koje su postojale po pojedinim opštinama, koje su u stvari samo služile da izvrtače novac iz budžeta, započinjale i trošile na različite investicione projekte kojima ili nije bilo kraja ili gde su se stalno ugovarali neki dodatni radovi. Sada je sve to prešlo na opštinske i gradske uprave, a onaj deo, operativni deo trebaju da rade javna komunalna preduzeća koja su za to i predodređena i da sa minimalnom podrškom opštine budu maksimalno prisutni kod svojih građana, odnosno na ulicama da naravno čiste, dovode vodu, dovode struju, obezbede sve one komunalne potrebe naših subređenja. Znaš što je jako bitno, kako jačati tu međuopštinsku saradnju, uopšte i saradnju lokalnih samuprava, opštine i ministarstava. Često su, znamo kako je bilo opet, da kažem, vraćamo se prve prije 2012. kada, ne znam, se prebacuju loptice sa lokala na opštine, sa opštine sa ministarstvo, pa niko kao nije nadležan. E sad, kako to Naše pristup na terenu upravo govori o tome da se na najbolji način e, sa ljudima komunicira kada se dođe kod njih, u njihovu sredinu, kada se osete te e, potrebe naravno da e, moje kolege državni sekretari iz drugih ministarstva i iz našeg ministarstva su gotovo svakodnevno e, širom Srbije e, naravno vrata su ministarstva otvorena i za sastanke i za e, rešavanje pojedinih pitanja i problema E, naši inspektori takođe e, na svaku prijavu reaguju građani i te kako koriste mogućnosti e, dostupnosti podataka e, javnih podataka e, preko naravno odgovarajućih zahteva na drugoj strani je to komunikacija i preko društvenih mreža gde bih rekao takođe da e, premijerka Brnabić e, i te kako je uvela jedan novi trend i i, i brzo odgovaranje i e, rekao bih da na najbolji način u stvari to govori o jednoj ozbiljnoj reformi države. No, Kada govorimo o privatnom sektoru i načinu privlačenja investitora, na koji način će ministarstvo raditi uh, na tome? Naš je zadatak da se u narednom periodu pozabavimo unapređenjem znanja uh, lokalnih službenika. Jedno od uh, glavna, glavne tri teme za ovu oblast, pored već pomenutog zakona o inspekcijskom nadzoru, mm -hmm. zakona o opštem upravnom postupku, je lokalni ekonomski razvoj. Mi ćemo, zato imamo i podršku Evropske unije, u narednom periodu organizovati niz obuka i predavanja za lokalne službenike, gde će se oni upoznati i sa tehnikama i mehanizmima podrške investitorima, bilo da je to iz lokalnog budžeta, bilo da je to iz pokrajinskog, odnosno republičkog budžeta i nadamo se da će posle tog celog procesa obuke i sertifikacija odgovarajućih službenika na lokalnim nivou zaista doći do unapređenja ekonomskog razvoja, ali i podrške lokalnim, lokalnim investitorima. Moje iskustvo govori da kada opština obezbedi deo novca za podršku sticanju osnovnog znanja u poslovanju jedne firme, odnosno onaj period prakse a, bude plaćen od strane a, opštine, od, od strane poreskih obveznika i te kako su a, poslodavci spremni da se upuste u to i kažu da imaju nepopunjenih radnih mesta da bi mogli još bolje da rade, ali ukoliko bi neko a, platio taj pripremni period i to se pokazalo kao dobar mehanizam a, za, za podršku, naravno, novu zapošljavanju. Na drugoj strani, a, podrška start-up preduzećima, bilo da su iz informacijalno komunikacije tehnologija, bilo da su iz modernog načina uzgajanja biljaka i životinja, poljoprivrede, u malim porodičnim izdinstvima, takođe nailazi na određene rezultate širom Srbije i mislim da će i drugi segmenti moći ovo da, da prate, znači zanadstvo, drugi vid usluga, ako se ljudi na dobar način organizuju obrati svoje lokalne samupravi, lokalni službenici i naravno političko rukovodstvo bit će na raspolaganju da stimulišu, daju deo novca, bilo za osiguranje, bilo za povoljne kredite, odnosno kamate za te povoljne kredite i da se na taj način čvršće povežu građani i njihovo rukovodstvo, a samo formalno povizivanje opština doneći novi odnosno izmene zakona o lokalnoj samopravi, gde smo dodatno regulisali međuopštinsku saradnju kroz jasnije podelu prava i obaveza, odnosno šta će biti obaveza jedne jedinice lokalne samuprave, šta druge, u nekakvim zajedničkim budućim projektima. Pomenuli smo nekoliko puta i zapošljavanje mladih, to je nešto što je najbitnije ovako na lokalu i način prosto da ih zadržimo ovde u Srbiji. Da li će sada biti tu neki postice i da li će to raditi privredni savjeti na lokalu ili će to prosto raditi samo lokalna uh, samuprava? Pa, opština, upravo kroz dialog uh, uh, privrednika i, I, kako i oni mogu da lokalnog do rukovodstva je i kroz naravno rad drugih institucije koje postoje na lokalu, kao što su lokalni saveti za mlade, kao što su kancelarije za manjinska pitanja, koje u pojedinim sredinama dosta dobro rade, sajmove za pošljavanje takođe, aktivnije prisustvo investitora i poslodavaca u komunikaciji sa opštinom, je jedna od načina da se e, mladi izadrže, da kroz aktivnu ili bolju porezku politiku se stimunišu da iz e, gradova većih sredina, urbanih sredina pređu možda u selo, kroz e, investiranje u lokalnu infrastrukturu, izgradnju e, vodovoda, kanalizacije, se približi e, nivo i kvalitet stanovanja u, u seoskim sredinama i da samim tim se i na taj način a, mladi zadrže u selu. Mi ovde u Staroj Pazovi E, Sjetit će se možda neke od vaših gledalaca. Zrenin stresno... je posebno interesantan za to, za taj ostanak na selu. Da, a <laughs> ovde, u, ovde, dosta... ovde u Staroj Pazovi se dešava mm -hmm, sasvim mm -hmm, jedan suprotan mm -hmm, trend, da mm -hmm. to je ljudi se doseljavaju. Da <laughs> Da, i u, u Pazovi možemo da kažemo da se pravi jedan e, megalopolis, odnosno pa da, da se spajaju... Možda od 20 metoda do Beograda. Da, i da, i da se spajaju je. mesne zajednice između sebe, da će praktično sve biti... Može neki metro u budućnosti. budućnosti. <laughs> da. Pa da, možda o tome stvarno treba i razmišljati, ovaj pošto su e, naravno različita i geografski činioci i, i e, različita negde kulturološka tradicija ali ova sredina koja je onako prilično otvorena e, raste po broju stanovnika zanimljivo je da nam je e, stara pazova ostala opština okružena gradovima po svoje veličini, odnosno ona je veće po broju stanovnika od e, četiri grada ispod sebe i nadam se da će u narodnoj promeni e, zakon o teritorijalnoj organizaciji i Stara Pazova postati grad. Evo imali smo slučaj recimo u Inđiji dok nije došao ovaj, GAK. E, da, GAK. Da, <laughs> imali smo da se tamo potpuno dešavaju stvari, ništa zapravo nema ni zaposlenja, nema ničega, ništa ne radi. Ovde smo Pazove imali potpuno suprost situaciju, a eto koliko su gradovi mislim blizu, to je prosto neverovatno. Ali sada je... Zanimljivo je sugači. u stvari, zanimljivo je to iskustvo Inđije, da živite od 20. Bez... vremena, tako da. je bilo. Odnosno, oni su uh, negde sa sredinom 2000-ih bili zaista jedna od najnaprednijih mm -hmm. u, u to vreme opština, uh, pomagana, naravno, sa svih strana i od uh, stranaca, i od uh, pokrajskog rukovodstva, naravno, ali i od mm -hmm. uh, republičkog rukovodstva i onda je uh, Indija odjedno počela da zaostaje negde posle 2008. i 2009. godine. Uh, sve je ostalo samo uh, na reklami, Uh, sve je bila jedna, jedno veliko šarenilo, ali se posle toga više ništa nije događalo. Uređena je mm. ona industrijska mm -hmm. zona, ali niko ni nov nije dolazio. Uh, poslednje što je uređeno bilo je energozelana koja je u stvari napravila ogroman problem i Jedino inđi. Jedino po outletu su bili ovi ovaj... <laughs> da, da. <laughs> poznati. <laughs> Poznat je, a e, uh, dolazkom novog rukovodstva od 2016. Mm -hmm. godine mislim da imamo jednu novu inđiju i otvaranje i novih pogona i a, a, potpuno a, jednu bržu i druga, drugačiju dinamiku i mislim da je i vlada ga kao predsednik opštine, ali i njegovi saradnici a, veoma dobro a, rešavaju te nakupljene probleme. Građani se nisu promenili, samo se promenilo rukovodstvo promenili su se na bolje ove, građani da, da. sada. E, ono što je jako bitno je da pomedamo na čemu trenutno radi ministarstvo, a privodimo i emisiju kraju je, i kraju, je upis knjige državlja na centralni registar. Što to praktično znači? Sporozum su čak potpisali, je li tako i a, vaš ministar, i da. ministar Stefanović? Da. Ove... E, mi smo, i to je dobra stvar tako, koja je da. urađena e, početkom 2010. godine, formiran centralni registar matičnih knjiga, upravo glavna osnova za uh, dobru razmenu podataka i uh, čuvanje podataka o svima nama uh, građanima Srbije je taj centralni registar uh, gde su se sve tri vrste matičnih knjiga koje se vode na lokalnom nivou po gradovima i opštinama uh, i podaci uh, pohranjivali. Uh, sada smo kroz jedan aktivni kako nadzor, tako i, i jednu aktivnu kampanju, pa rekao bih i pripisak, naterali lokalne samuprave da upišu konačno sve podatke u poslednjih 100 godina o svojim građanima, bilo koji su živili u istoriji ili sada su rođeni, naravno venčani i umrli na teritoriji pojedine jedinice lokalne samuprave, ali tom sistemu nedostajala je četvrta knjiga, to je knjiga državljana. Posle potpisivanja ovog sporazuma, od pre nedelju dana, će i knjiga državljana dobiti svoj segment u ovoj bazi podataka i tada će upravo ono o čemu smo u početku razgovarali, se smanjiti broj potvrda koje ćete morati da uzimate, da stalno vadite izvode iz matične knjige. I u stvari Indije. sve se svodi na to da se skrati prosto samo postupak. Već je da. već će uh, službenik koji da se operiše određenim podacima imati elektronski pristup toj bazi, utvorite da ste vi tog dana kad ste podneli zahtev, zaista državljanin, da ste rođeni tu i tu, da su podaci svi uh, koji ste naveli u svoj prijavi tačni, odnosno bit će dovoljna samolična karta, u komunikaciji sa državom, a nakon toga će sve ono što bude potrebno, moće da se reše na ovaj način. Ostao da to povežemo e, i sa e, centralnim registrom obvezne socijalnog osiguranja. Mm -hmm. e, šest velikih baza podataka e, su u pitanju e, gde će se nakon toga e, sve ono što smo do izbačene na kraju krajeva iz upotrebe i radnička knjižica i pokušat ćemo na što manje papira opterećemo da imamo što manje denjaki kad odlazimo u opštinu ili kad izlazimo iz nje, a da budemo zaista jedna prava modernog država. Ne možemo se ne zapitamo, a čemu sve to? Zašto to nije odavno urađeno? Što se čekalo ovoliko sada da se to reši? To je možda biti rešeno mnogo radnije. Moralo je ipak da se puno toga promeni. Morali su... Po principu, zašto lako kad može komplikovati? Neki ljudi da, da se sklone, da građani daju podršku uh, drugim svojim uh, političarima i liderima, da 21. vek tek sad, uh, polovinom ove druge decenije dođe i u Srbiju i mislim da ova četvrta industrijska revolucija na daj bolji način nam pokazuje kako možemo i mi da, da, da uhvatimo korak sa svetom, a e, ono što, što je činjenica da je ostalo, naravno, mnogo segmenta na koje možemo da delujemo, ja pozivam i vaše gledalci da se obraćaju medijima, kao što je televizija Stara Pazova, kada god uočene e, nešto što nije dobro i što se ne poklapa sa ovim mojim rečima, da televizija ili oni lično jave nama i mi ćemo vrlo brzo e, doći da ukažemo na to šta nije dobro i pokušati da e, prevaziđemo bilo e, naravno edukacijom, bilo nekom drugom vrstom e, represivnih mjera. Ako njera, treba da dođete kod njih ako treba problem. da dođemo i kod građana tu smo da zaista e, pomognemo i bit će nam zaista zadovoljstvo da dobijamo ovako pozitivne efekte sa terena. Ministarstvo državne uprave lokalne samouprave izuzetno brine nacionalnim manjinama. U kakvom su oni položaju danas u Srbiji? To prosto i njih moramo da pomenemo svakako. A vi ste često u kontaktu sa njima. Mi Skoro... smo dosta specifična država, pogotovo ovde na, na teritoriji Vojvodine, po baštinjenju dobre tradicije odnosa sa nacionalnim manjina i visoke međuetničke tolerancije. Sve ono što je karakterisalo druge delove Balkana, ovde bez obzira na migracije i, i e, ratna dejstva koja su bila u okruženju, ipak e, sačuvalo Vojvodinu kao multietničku i multikulturalnu sredinu. Naši zadatak u stvari je da sve ošto postoji u Vojvodini e, i tu se ja negde trudim da tu meru zadržim, raširimo na celu teritoriju Srbije, da ono što je moguće u Kanježi bude moguće u Preševu, ali da isto tako ono što se dogodi u Kragujevcu da bude na isti način tretirano kao što se, da se dešava u jednom da bome. I mislim da i tu pokazujemo jedan dobar napredak. Pre svega politika se sve više izlači iz međunacijalnih odnosa. Trudimo se da ju savete za savete nacijalnih manjina što manje ima tog političkog delovanja, da ih depolitizujemo, a da na drugoj strani kultura, zaštita njihovog identiteta, pa i upotreba manjinskih jezika bude dovedena na vrlo visok nivo, kao što je ovde u Staroj Pazovi, imamo ove dvojezične i trojezične table, da su da tamo gde trebaju da, tamo gde trebaju da budu, da se zaista postave, na drugoj strani, naravno, da se obrati pažnje na znanje srpskog jezika. Okay. Kod pripadnika manjina, jer imali smo uh, puno loših primera u raznim delovima Srbije, uh, gde se uh, manjinski jezik uh, izazivao čak određenu vrstu uh, segregacije među najmlađom populacijom, ali da se isto tako omogući obrazovanje, akcijni plan za poglede 23 mm -hmm. uh, se realizuje, mi uh, pažljivo slušamo šta nam govori nevladin sektor, uh, naravno izveštavamo naše međunarodne partnere i u prethodna dva izveštaja Evropske unije je ovaj napor izuzetno dobro ocenjen. Mislimo da će uz dalje unapređenje tehnološkog i elektronskog postupanja u administraciji i ova i ova pitanja biti maksimalno prevaziđena, odnosno da sve ono što može da se izda dvojezično ili višejezično zaista tako i bude jedna od poslednjih opština koje sam malo pre je bio Bosilegrad, prosto ljudi nisu bili svesni da mogu da izdaju izvode iz matičnih knjiga i druga dokumenta na, na bugarskom, tamo je maternji jezik bugarski, sada je to omogućeno, stari matičari otišu u penziju i došli su neki drugi ljudi koji znaju da rade na računarima i to je prilike neka dobra slika koju sada odavde iz Srbije upućujemo u svetu, trudimo se da sve kulturne manifestacije takođe budu podržane iz a, a, republičkog budžeta, a nećemo da zaboravimo i naše sunarodnike a, koji žive u, u regionu. A, Srbi, deca iz a, Hrvatske su a, ovih dana u Beogradu, borave na kursu a, srpskog jezika, obilaze baš ovih dana uz pomoć a, Srpskog kulturnog društva prosveta, a, obilaze različite institucije i a, da posle i ove naše emisije ću ja imati priliku da se sretim sa njim. Evo je samo za kraj još jedno pitanje nagradne igre Uzmi račun pobedi koja je jako uspešno sprovedena i jedan je od vidova bore protiv sive ekonomije, ali to nije, ima tu još aktivnosti koje vlada Republike Srbije tako planira, a i ova nagradna igra će postati tradicija. Pa da, m, dobri su zaista impozantni brojevi koji su proizašli iz te e, nagradne, nagradne igre. E, samo da kad pogledamo odnose poslato je 8,5 miliona coverata, minimalni iznos ako razmislimo o tome je bio preko minimalni iznos ako je u svakom coverati bilo 10 fiskalnih računa sa najmanjim vrednošći od 100 dinara, od toga je 20% naravno bilo PDV-a i, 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 i ostalo su bili iznosi znači dolazimo do broja od negde 85 miliona računa, a posledično preko 6,8 milijardi dinara je bila vrednost u tim fiskalnim računima, vrednost PDV-a koja je prikazana i naplaćena u tom trenutku je bila preko 1,3 milijardi dinara, znači nekih 9 miliona ili 10 miliona evra, a vrednost nagradnog fonda je 10 puta bila manja takvi su efekti, znači upravo pokazuju da su i građani i privrednici spremni da učestvuju u svemu ovome, e, najveći porast od 33% bio je upravo kod e, onih koji pružaju usluge na, na e, lokalnom nivou, odnosno malih privrednika, znači 30% je bilo uvećanje izdavanja fiskalnih računa za vreme nagradne igre i mislim da je to e, odgovarajući pokazatelj kako se može, na dobar način uključiti sva tri dela, znači država kao organizator, naravno društvene odgovorne kompanije koje su jednom delom finansirale nagradni fond i građani i privredni subjekti koji su se u tom trenutku najaktivnije tokom ove godine borili. I kada će sledeći nagradni pa, igra? Pa očekujemo da to bude ili krajem ove ili početkom nagradnih. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar. Mene je bilo zadvojstvo poštani gledalci, hvala na pažnje, vidimo se sledeće nedelje, da prijatno večer.